Šestu godinu za redom u Obrenovcu će biti održan festival rakije. Lokalni list Obrenovačka hronika, odnosno zaposleni u njemu, organizovaće ga 6. novembra. Svakako svih ovih pet proteklih godina ovo je najteža godina s obzirom na okolnosti kojima se Obrenovac nalazi. Svi znamo da nas je zadesila poplava i da je mnogo toga u Obrenovcu uništeno, ali proizvodnja rakije u ovom trenutku je nešto što bi moglo da unese i dodatne prihode i na kraju krajeva ovaj festival rakije da razbije svakodnevnicu Obrenovca, da ovu monotoniju i brigu o tome da li ćemo, šta ćemo i kada uraditi. Prijava za učešće i donošenje uzoraka vršit će se u redakciji Obrenovačke hronike u bioskopu Palež od 20. oktobra do 1. novembra od 9 do 12 časova. I molio bih sve učesnike da ispoštuju ovaj rok s obzirom da je ove godine kratak i da bismo trebali da budemo disciplinovani kako se ne bi desilo kao ranijih godina da primimo i posle tog roka jedan broj uzoraka, a onda kada dođe manifestacija mi ne možemo da obezbedimo medalje za sve one koji su učestvovali, a došli su kasnije. Ove godine manifestacija se neće održati u restoranu Sportsko-kulturnog centra koji je poplavljen i još uvek nije uređen. Ja u ovom trenutku još uvek nisam dogovorio tačno mesto održavanja manifestacije, ali u svakom slučaju voleo bi da to bude bioskop Palež koji je očišćen u dovoljnoj meri da može da primi sve učesnike i sve izlagače. Ovogodišnja manifestacija ne bi bila održana da finansijski opština Obrenovac nije pomogla i u ovom prilikom svakom slučaju se zahvaljujem Komisiji za poljoprivredu koja je našla razumevanja da pomogne održavanje ove manifestacije. Vremenske prilike nisu ove godine išle na ruku voćarima, tako da je rod jako skroman. Iz tog razloga na festivalu će verovatno biti malo novih rakija, ali sigurno puno učesnika, najavljuju organizatori.